gledalci, srdačan pozdrav iz televizije Duga. Evo, 14 časova je, vreme je da počnemo sa današnjim popodnevnim izdanjem kviza Pogodi zagonetnu reč i osvoji 4000 dinara. Kao što znate, u prvih pola sata trajanja ovog kviza vaša nagrada nije 4, nego 5000 dinara. Normalno, ukoliko u prvih pola sata dođemo do tačnog odgovora na ovu četvoroslovnu reč, koju vidite na vašim ekranima, imate tu prvo slovo K i četvrto slovo A. A šta se nalazi između K i A, to je vaš zadatak da nam odgonetnete. Da biste to uspeli, treba da okrenete broj telefona 0900-150-258 i stavite prava slova na pravo mesto i date nam rešenje. U tom slučaju, ako to uspete za pola sata, imate 5000 nagradu, a nakon pola sata igramo se dalje, ali za 4000 dinara. Vaš svakodnevni kviz, pogodi zagonetnu reč i osvoji nagradu. Nagrade su različitih iznosa, bude 4, bude 5, bude 7, bude 8, sve zavisi od toga kako se vi javljate i od toga da li iskoristite džokera koji se pojavljuje u večernjem terminu i da li za prvih pola sata dođete do rešenja i tako dalje. U svakom slučaju potrebno je okrenuti 0900-150-258, uključiti se u program, pokušati dati rešenje za koje pretpostavljate da je tačno na ovu zagonetnu reč koju vidite ovde na vašim ekranima. Prvo slovo, dakle, K, pa dva prazna mesta i na četvrtom mestu slovo A. Eto, to je vaš zadatak i svakodnevni kviz koji možete pratiti na talasima televizije Duga. U ovom terminu, evo danas smo počeli u 14 časova, igrat ćemo se dovoljno dugo da će neko moći doći do rešenja, pa ukoliko otkrijemo ovu reč, dodelit ćemo nagradu i onda prelazimo na drugu reč, pa možda budu i dve nagrade u toku jedne emisije. I to je moguće, doduše do sada se nije desilo, ali to je samo zbog vas, vi budite malo brži i to će da se desi vrlo brzo. Evo, mi smo počeli. Bonus će početi da vam teče za 1 minut otprilike. Ukoliko nemamo nikog spremnog da nas čeka, ja neću propustiti priliku ni danas da vam kažem šta se to zanimljivo desilo na današnji dan, ali ukoliko se dok ja ovo govorim šta je bilo na današnji dan, neko javi i uključi, tog momenta ja ću prekinuti i uključit ćemo gledaoca da ne čeka. Dakle, na današnji dan, a danas je 17. april 2006. godine, na današnji dan 1492. Kristofor Kolumbo dobio je saglasnost i novac od španskog kralja Ferdinanda V. i kraljice Izabele da istraži zapadni okean. Na tom putovanju Kolumbo je otkrio američki kontinent. Na današnji dan 1790. godine umro je američki naučnik i državnik Benjamin Franklin. Učestvovao je u pisanju deklaracije nezavisnosti, a kao neumoran borac za slobodu čoveka bio je poznat i slavljen i izvan Amerike. Kao naučnik izumeo je gromobran i otkrio tok i karakteristike golfske struje. Ako nemamo nikoga da nastavim, nastavit ćemo, izgleda da nemamo nikoga. U svakom slučaju očekujemo vaše uključenje na 0900-150-258 i vaše pokušaje da nam date šta mislite, šta bi moglo da bude ova zagonetna reč gde je prvo slovo K i četvrto slovo A, reč se sastoji od 4 slova. 1814. godine u mestu Ugrinama rođen je srpski botaničar i prirodnjak Josif Pančić, prvi predsjednik Srpske kraljevske akademije, a otkrio je novu vrstu endemsko-reliktnog četinara, poznatu kao Pančićeva omorika. Osnovao je i uredio botaničku baštu u Beogradu. Da li možda neko čeka? Ne čeka niko. Idemo dalje. Šta se još desilo na današnji dan? 1916. godine rođena je gospođa Sirimavo Bandaranaike, koja je u julu 60. godine postala premijer Ceilona, sadašnje Šri Lanke. Inače, prva žena u istoriji čovečanstva, premijer jedne države. Da li neko čeka? Ne čeka. Idemo dalje. Mi čekamo vaša uključenja. 0900-150-258, četvoroslovna reč, zadatak, prvo slovo K, četvrto slovo A, 5000 nagrada u prvih pola sata. Ako nemamo nikoga, šta se još to desilo na današnji dan 1941. godine? Oficiri bojnog broda Kraljevske ratne mornarice Jugoslavije, Milan Spasić i Sergej Mašera, potopili su u Tivatskom zalivu razarač Zagreb,
i potonuli zajedno s njim, odbivši da izvrše naređenje o predaji broda italijanskoj mornarici nakon kapitulacije Jugoslavije. Da li je neko spreman da pokuša da nam da odgovor ili ćemo sačekati još malo? Svakodnevni kviz pogodi zagonetnu reč i osvoji 4, u ovom slučaju to je 5.000 dinara u prvih pola sata. Nemamo nikoga na uključenoj vezi. Nemamo, dobro. 61. godine uz podršku Amerike kubanski desničari u egzilu iskrsali su se u zalivu svinja. Sećate se svi dobro toga, to se još spominje. U namjeri da obore režim Fidela Castra. Tada je u trodnevnim borbama ubijeno oko 100, a zarobljeno više od 1000 tih ekstremista. Eto, to bi bilo ono što sam hteo da vam kažem šta se desilo na današnji dan, a sada vi meni recite o kojoj se reči radi. Reč je četvoroslovna, prvo slovo K, četvrto slovo A, a šta je između K i A, koja su to dva slova, odnosno koje slovo je na drugom i koje slovo je na trećem mestu, to je zadatak za vas za danas. Ako otkrijemo ovu reč u narednih pola sata, nagrada je 5000, a nakon toga padamo na 4000. Evo, bonus počinje da teče. Halo, halo, da li možda neko ima ko je spreman da uzme 5 umjesto 4000? Ko će da se javi i da probije led, što bi se reklo? Imamo li nekoga nestrpljivog gledalca? Reč se nalazi ovde u plavoj koverti. U plavoj koverti su novci za vas. Evo piše prvo slovo K i četvrto slovo A. Da li je možda neko već okrenuo 0900-150-258? Imamo li nekog nestrpljivog ko očekuje? Nemamo nikoga. Dobro, sačekat ćemo. Mi smo strpljivi i sačekat ćemo da se vi skoncentrišete i da nam date tačan odgovor. Ja pred sobom stalno držim jednu knjižicu iz koje vam ponekad pročitam poneku pametnu misao. Vama je preporučujem. To je knjižica koja se zove Zrnca mudrosti. Pa dok čekam uključenja, ne bi bilo loše možda da vam nešto i pročitam. U onom momentu kad se vi javite, ja prekidam sve i očekujem uključenja, odnosno počinjem konverzaciju s vama. Imamo nekoga, evo, halo, halo, ko je to da probio led? Da ja stavim sretnu olovku za ovo, jer kad ja stavim olovku za ovo, počnu javljanja. Halo, halo. Halo, ko je sa nama? Imam utisak da nešto krcka u zvučniku. Halo? Eto. Halo? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Halo, halo. Imamo vas dvoje izgleda. Imamo iz... Halo? Ovde je Svetlana iz Varne. Izvolite, odakle? Iz Varne kod Šapca. Izvolite, Svetlana. Da nije krpa. Krpa? Da. Nije reč krpa, Svetlana. Hvala vam što ste bili uz nas i pratite nas i dalje. Krpa, dakle, nije nešto drugo se tu krije, mada bi krpa mogla po prvom i zadnjem slovu. Idemo dalje. Hvala što ste bili uz nas, ostanite i dalje uz nas i pokušajte ponovo, imate dovoljno vremena da se eventualno ponovo uključite i možda baš pogodite pravu reč. Da vidimo ko će sada da pokuša da nam da rješenje, da li možda imamo nekoga, malo pre bila udvojena veza, e sad da li je ona druga ostala ili nije ostala. Ništa, sačekat ćemo. A u međuvremenu ću ja ugrabiti sekundu dok se vi javite da vam kažem šta je rekao De Sica. De Sica je rekao, vaši prijatelji ne znaju mnoge stvari, ali uvek znaju šta bi uradili da su na vašem mestu. Eto, to su ti prijatelji. Halo, halo, imamo li nekoga? Halo, evo, opet je veza pukla, dobro. Idemo mi dalje. I čekamo vaša uključenja na broj telefona 0900-150-258. To je broj telefona na koji možete da se javite, dragi gledalci, i pokušate da nam date odgovor, reč za koju vi pretpostavljate da je tačna i koja bi mogla da se krije ovde, koja je za vas zagonetka. Vidite da je prvo slovo K, pa dva prazna mesta i na poslednjem mestu slovo A. Bonus traje još nekih tamo, koliko ja vidim, 27 minuta. 3 minuta bonusa smo potrošili. Dakle, još 27 minuta igramo se za 5000, a nakon toga nastavljamo za 4.
Halo, halo, imamo li nekoga? Halo. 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 Halo, halo. Halo. Pa nije ovo sad halo, halo, pa da se igramo halo, halo. Reci, čujem te. Halo. Halo. Hoćeš se javiti, hoćeš reći nešto? Halo? Halo, halo, se moja Leclerc, se moja René. Svi znate. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Ovdje, Milan. Milane, izvolite. Da nije možda Kajo. Kako? Kamba. Neće moći, gospodine rečnik. Kaja nije. Hvala što ste bili uz nas i pratite nas i dalje. Prva reč koju ste izgovorili bilo je Kaja. To nije rešenje, a nabrajanje ne dolazi u obzir. To znate, pravila kviza su takva da možete da ponudite jedan tačan odgovor i to ste i učinili. Rekli ste Kaja. Kaja nije, hvala. Ostanite uz nas i dalje. Idemo i dalje sa istim brojem 0900-150-258 sa istom ovom zagonetnom riječju. Prvo slovo K, drugo i treće nemamo, četvrto A i bonus još uvek traje. Još uvek se igramo za 5000. Da li će neko da nam da rešenje? Halo, halo, imamo li nekoga? Dok očekujemo uključenje, mogu da vam kažem još jednu lepu misao odavde, kaže ne treba podcjenjivati sitne neprijatelje. Lava odmah primijetite, ali virus teško. Eto, ja teško čekam da mi se neko javi, da mi da tačno rješenje da dodelimo nagradu pa da idemo dalje sa novom rečju. Ne bismo li danas osvojili dve, a možda i više nagrada. 0900-150-258, vaš kviz pogodi zagonetnu reč, svaki radni dan na talasima televizije Duga. Halo, halo. Halo, dobar dan, Biljana je za vas. Izvolite. Da nije kuća. Kuća. Nije ni kuća rešenje. Hvala što ste bili uz nas. Dakle, nije ni kuća, nešto drugo se tu krije, neka druga reč. Ova je tačna po prvom i po četvrtom slovu. Dakle, nije ni kuća. Idemo dalje, da pokušamo doći do tačnog rješenja. Dragi gledalci, bar u ovih prvih pola sata budite malo ažurniji. Očekuje vas 1000 dinara više, a već je proteklo 5 minuta bonusa. Idemo bliže rješenju. Halo, halo. Imamo li nekoga ko čeka? Ako nemamo nikoga, mi ćemo sačekati. To bar nije teško. Halo, halo. Halo. Ko će da nam da rješenje? Trenutno nemamo nikoga. No, ja ipak neću ćutati, ja ću da vam kažem i još jednom, kao što to činim svaki dan, da vas podsjetim da pored ovog kviza u kome imate prilike da učestvujete svaki radni dan, i to u popodnevnom i večernjem terminu, nemojte propustiti da pratite utorkom Duga show kada vas očekuju veoma vredne robne nagrade. Da biste učestvovali u... Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovo je Sava Zavodnik. Izvolite. Da nije možda Kita. Kako? Kita. Kita. Nije Kita. Nije Kita. Može da bude Kita cveća, može da bude, ali nije. U svakom slučaju, hvala vam. To nije reč koju tražimo. Budite i dalje uz nas i pokušajte ponovo. Hvala vam. Niste dali tačan odgovor. Kita nije. I idemo dalje. 0900-150-258, prvo slovo K, četvrto slovo A, a šta je na drugom i na trećem mjestu, to je vaš zadatak. Reči koje vam dajemo kao zadatak su opšte poznate, svima vama znane, stranih reči nema, skrivenih reči nema, zamki nema. Uglavnom ste se uverili, u to sam siguran, da u momentu kada neko pogodi ili kada otkrijemo reč, tada se setite da je svi vrlo dobro znate, samo u datom momentu kada treba odgovoriti, nešto se desi pa se ne setimo prave reči. Ali eto, ima i ko se seti, dovoljno nagrada smo podelili, a ako me memorija pamćenja ne vara, tu smo negde još dan, dva, pa mjesec dana se igramo sa vama. Eto, dragi gledalci, na naša, nadam se, i vaše zadovoljstvo. Podelili smo dosta nagrada. I idemo dalje. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas. Zadatak za vas je četvoroslovna reč, prvo slovo K, četvrto slovo A. Šta bi to moglo da bude? To će neko da nam kaže. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Sam u studiju.
Jer niste u studiju, ali ste na vezi sa studijom. E. Izvolite. Da nije možda Kika. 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 Kika Bibić. Nije ni Kika rešenje. Hvala vam što ste bili uz nas. Dakle, nije ni Kika. Moglo bi da bude Kika. Ili Kika Bibić, ako se sjećate, ne znam kog ste doba one serije. Ili Kika kao ženska pletenica. Kika. Nije. Nažalost, ne. Idemo dalje. 0900-150-258. Dragi gledalci, evo bonus traje još nekih, koliko ja vidim, 21 ili 2 minuta. Hajde, nek bude 22. Okruglo neka. Budu dve dvojke. Znači, još 22 minuta imate priliku da osvojite 5000 dinara ukoliko date normalno tačan odgovor. Nakon toga nastavljamo za 4000. Reči su, rekoh, proste, jednostavne, domaće, srpske reči u svakodnevnoj upotrebi i svi vi ih vrlo dobro znate, samo treba da ih se setite. U tome i jeste... Kumst, halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Zadovašnice. Izvolite. Da li nije kula? Kako? Kula. Kula. Nije ni kula, ni kao kula od karata, ni kao grad kula. Nije kula. Hvala što ste bili uz nas. Idemo dalje. Šta bi moglo da bude? Pa sve ono gde je prvo slovo K i poslednje, odnosno četvrto slovo A, a između toga dva prazna mesta. E, na ta dva prazna mesta vi treba da stavite određena slova i dobijemo reč koju tražimo, koja se nalazi ovde ispred mene. U tom momentu dobijate i nagradu. Dakle, kula nije. A šta bi moglo da bude? Neko će da nam kaže kula nije. Nije. Kako su interesantne ove knjižice. Srpska poslovica kaže, deca, budale i pijani pravdu govore. Kaže ono što pametan, što trezan misli, pijan kaže. Ja se baš tu nešto ne slažem, ali ajde. Idemo mi na kviz. 0900-150-258, četvoroslovna reč, prvo slovo K, četvrto slovo A. A šta je između K i A? Koja su to dva slova? Recite nam vi. Halo, halo. Koga imamo? Nemamo trenutno nikoga, ali će neko sigurno dati tačno rešenje. Imali smo ponuđeno krpa, kaja, kuća, kita, kika i kula. Nijedna od ovih reči, nažalost, nije tačna, jer da je bila tačna, dodelili bismo i nagradu. Idemo još 20 minuta bonusa. Halo, halo. Halo, dobar dan, ovdje je Biljana iz Radovašnice. Izvolite, Biljana. Da nije Kaja. Kaja. Nije ni Kaja kao žensko ime. Nije Kaja. Hvala što ste bili uz nas. Ostanite i dalje uz nas. Pokušajte ponovo. Dovoljno vremena imate ako želite ponovo da se uključite, ali Kaja nije. Idemo dalje. Idemo bliže rešenju. Halo, halo. Ima li nekoga ko će da nam da odgovor? Kaja, kula, kika, kita, kuća, kaja beše već ponuđena kao druga reč. Evo sad se ponovi kao sedma. I krpa. Eto, to ste do sada ponudili. I ako ste pratili što sam rekao i zapisali, još bolje. Znači, nećete ponavljati reči. Halo, halo, imamo li nekoga? Nemamo trenutno nikoga. Dobro. Dobro. Publije Sirije reče, nepravdu mrze i oni koji je čine. A ja čekam da čujem šta ćete vi reći, koja se reč krije između, odnosno koja se slova kriju između onoga K i A i koja je to reč skrivena od vas, a vi treba da je otkrijete. 0900-150-258. Imamo li nekoga? Halo, halo? Dobro, dok očekujemo vaše uključenje, da završimo ono što sam počeo za Duga Show. Dakle, svakog utorka imate prilike da učestvujete u emisiji Duga Show. Za ovaj utorak vaš zadatak je da okrenete 041-122-333 i navedete tri divlje životinje. Tim gestom stičete pravo da učestvujete u izvlačenju vrednih robnih nagrada u utorak, a svi koji ste u toku meseca učestvovali u bilo kom izdanju emisije Duga Show, na kraju meseca, 28. ovog meseca, 28. aprila, učestvujete u izvlačenju glavne nagrade, to je mašina za pranje veša, i to bez obzira da li ste nagrađeni u nekoj od emisija ili ne. Dakle, svi učestvujete u izvlačenju nagrade i imate mogućnost da dobijete na poklon veš mašinu.
a ovde ćete dobiti 5000 još nekih tamo nešto manje od 20 minuta ukoliko date tačan odgovor na ovu zagonetnu reč. Broj telefona 0900 15258 i to je to. Halo, halo. Dobar dan, vam Biljana iz Radovašića. Izvolite. Da li je Kolja? Kako? Kolja. K-J-A? Da. Koja nije Koja. Hvala vam što ste bili uz nas, ali nije ni Koja. Nije Koja. Idemo dalje. Ostanite uz nas i dalje i pokušajte ponovo. Imate šansu i imate priliku. Dugo će trajati ovaj kviz. Najmanje 2 sata, a to je dovoljno vremena da dođemo do rešenja. Koja, Kaja, Kula. Kika, Kita, Kuća, Krpa. Nije ni jedna od ovih koje ste do sada ponudili, nije tačna, a bonus ističe za tamo nekih 15 minuta otprilike. 15, 16, 14, ali okvirno 15 minuta još igramo se za 5000. Nakon toga, po propozicijama ovog kviza, nastavljamo i dalje, ali za 4000. Dakle, još 15 minuta imate prilike da, ako vam se posreći i date tačno rješenje, osvojite 5000 dinara. Da li imamo nekoga? Halo. Halo. Da mi je kasa. Kako? Kasa. Kasa. Da. Nije ni kasa, ali ako se potrudiš pa još jednom okreneš i pogodiš reč, možda staviš nešto u kasicu. Imaš sigurno neku kasicu. Kasa nije rešenje. Idemo dalje da pokušamo doći do tačnog odgovora. Kasa nije. A ja ću da proverim još jednom šta bi tu moglo da se krije. Šta se tu nalazi? Evo, četvoroslovna reč, K, prvo i četvrto, A. Eto, to je to. Nije ni kasa. Halo, halo, da li imamo nekoga ko će osvojiti 5 umjesto 4000 dinara, znači 1000 dinara više, sa kojim ga časti Duga televizija? Halo? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Jasna iz Kikinde. Izvolite, Jasna. Da nije kasa. Kafa? Da. Nije ni kafa, nažalost. Nije ni kafa reč koju tražimo. Hvala vam što ste bili uz nas. Ostanite i dalje. Dakle, nije ni kafa. Nije ni kafa. Kafa nije. Popili smo kafu i sada se igramo kviza pogodi zagonetnu reč i osvoji 14 minuta. Još 5000 je u igri, a nakon toga se vraćamo na osnovni fond, odnosno na ove 4000 dinara. Eto, to je to. Dakle, kafa nije, hvala vam. Budite uz nas i dalje. Imate dovoljno vremena da se uključite ponovo ukoliko to želite. Kafa nije. Kasa, koja, kaja. Kula, kika, kita, kuća, krpa. Kaja dva puta ponovljeno, pa je ja dva puta ne čitam. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Sa nama je ko? Izvolite. Da nije kiša. Kiša? Da. Slučajno nije kiša, ali slučajno je i danas lep dan. Hvala vam što ste bili uz nas. Kiša nije, mada meteorolozi već za sutra najavljuju ponovo kišu, ali evo, nije ni to reč koju tražimo. Mogla bi da bude po prvom i po zadnjem slovu, ali nije. Idemo dalje. 0900-150-258. Evo, dragi gledalci, dođite ka bonusa. Ostalo je još nekih 13 minuta. Još 13 minuta, šansa za 5000 umjesto za 4, nakoliko se vraćamo nakon isteka ovih 13 minuta. Da li će neko uspeti za 13 minuta da nam da tačno rješenje? Vidjet ćemo. Halo, halo. Ima li nekoga? Nema nikoga. Dobro. Ja ću samo da proverim da li je to jeste još uvek. Još uvijek je prvo slovo K i još uvijek je zadnje slovo A. A šta se nalazi između K i A, pitam vas ja. A ko će to da nam kaže? Neko ko okrene broj telefona 0900-150-258 i ako samo stavi prava slova na pravo mesto, eto 5000 dinara nagrade. Imamo li nekoga ko se igra s nama? Halo, halo. Jeste se dogovorili? Halo? Halo? Ajde, recite nešto, nemojte držati vezu. Halo. Dobar dan. Halo, ja Biljana ovdje iz Radovašića. Izvolite. Da li je kasa? Kako? Kasa. Kasa? Da. Ja moram da primetim da niste pratili jer treća reč pre vas beše ponuđena kasa.
Nije kasa, još ja dečkiću rekao, možda ćeš u kasicu staviti nešto ukoliko nas ponovo nazoveš pa kažeš neku drugu reč i ako budeš imao sreće. Kasa nije. Ni kasa za držanje novaca, ni jedan od naših političara koji se tako preziva nije. Idemo dalje. 0900-150-258 jeste, prvi telefona, prvo slovo zagonetne reči jeste k, četvrto jeste a, između k i a. Vi ćete reći šta je i 5000, još 10 minuta bonus. Još 10 minuta se igramo za 5000 dinara. Kasa, kiša, kafa. Koja, kaja, kula. Kika, kita. Kuća, krpa. To su reči koje su bile ponuđene, ali nisu to te reči. Nijedna od tih nije prava. Halo, halo, koja je prava? Halo? Dobro, malo muzike ne škodi. Malo muzike ne škodi. Ja stalno moram da gledam ovu reč. Ne bi li mi se, da mi se ne desi slučajno da je vi izgovorite, ja kažem nije. Jer od mnogo reči koje vi ponudite, ja ponekad i zaboravim koja je u koverti, mada to ne bi smjelo da se desi, pa zato i proveravam. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovo je Biljana iz Radovačića. Izvolite, Biljana. Da li je kola? Kola? Da. Koja? Pa, svejedno. Svejedno. E, svejedno nije kola rešenje. Nije ni kola. Hvala vam što ste bili uz nas, ali nije ni kola. Nije kola ni zaprežna, ni putnički automobil. Kola u nisu. Nije to reč koju tražimo, a po k i po a moglo bi da bude. Ali ova dva slova u sredini nisu. Idemo dalje. Hvala što ste bili uz nas. Pokušajte ponovo ako želite. Dragi gledalci, još 8 minuta bonusa. Dakle, nije ni kola. A telefon jeste 0900-150-258. Nagrada i dalje 5000. I dalje zagonetna reč za vas četvoroslovna. I dalje prvo slovo k. I dalje četvrto slovo a. I dalje ona dva slova u sredini, odnosno drugo i treće, treba da odgonetnete vi. Halo, halo. Imamo li nekoga? Halo. Halo. Dobar dan. Da mi je kada? Dobar dan, kada? Evo, ja upisujem kada, ali nije kada nikada. Šalim se, naravno, kada nije, nažalost, rešenje koje tražimo. U svakom slučaju, hvala na javljanju, nije ni kada. Kupat ćemo se u laboru, kada nije. Hvala još jednom, pokušaj ponovo, možda uspeš da dođeš do tačnog rešenja. Reči su opšte poznate, svima dobro znane. Samo malo sreće. Evo još koliko vidim na satu, 6 minuta bonusa. Još 6 minuta igramo se za 5000 dinara. 0900-150-258. Telefon za vaše uključenje i pokušaj da nam date tačan odgovor. Četvoroslovna reč, prvo slovo K, četvrto slovo A, a drugo i treće mesto je vaš zadatak, odnosno drugo i treće slovo u ovoj zagonetnoj reči. Zagonetna za vas. Ali nije zagonetna, trenutno je zagonetna, ali vam je svima dobro poznata i svima dobro, dobro znana. Svakodnevno izgovarana i spominjana i tako dalje. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan, opet Jasna iz Kikinde. Izvolite, Jasna. Da nije kosa. Kosa? Da. Kosa nije rešenje. Hvala vam što ste bili uz nas. Nije ni kosa. Kosa je jedna od interesantnih reči koja ima više značenja, zavisi kako se akcentuje, kako se naglasi, ali u svakom slučaju kosa ni u jednoj od tih kombinacija nije rešenje, jer da je u bilo kom kontekstu kosa, mi bismo priznali kao tačan odgovor. Ali kosa nije. Idemo dalje. 0900-150-258, broj telefona otvoren i dalje za vas. 3 minuta do isteka bonusa. Evo još 3 minuta se igramo za 5000 i nakon toga nastavljamo za 4. Ako ne dođemo za ova 3 minuta do tačnog odgovora, igramo se za 4, pa ni 4 nije za baciti. Nekome dobro dođe. Svakome u stvari dobro dođe. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ponovo Svetlana. Svetlana, izvolite. Da nije koza. Koza? Da. Nije ni koza. Hvala vam što ste bili uz nas. Evo, nije ni koza. Interesantno i vrlo slično. Kosa, koza. Ali nije koza. Svetlana, hvala. Pokušajte ponovo. Dakle, nije ni koza. Šta bi još moglo da bude? Pa sve ono, svaka reč koja ima prvo slovo K, a četvrto u istovremeno i poslednje slovo A.
šta se nalazi između K i A. Još dva minuta je ostalo do isteka bonusa. Da vidimo da li ćemo moći i da li ćemo uspjeti za ova dva minuta da uzmemo 5000. Halo, halo. Halo. Imamo li nekoga ko čeka? Ništa, idemo dalje. Idemo dalje sa emisijom, a idemo bliže ka nagradi. Nije ovo što ste ponudili do sada ni jedno tačno rešenje. Dakle, imali smo krpa, kaja, kuća, kita, kika, kula, kaja, ponovo, koja, kasa, kafa, kiša, kasa, ponovo, kola, kada, kosa i koza. Nije ni jedna od ovih reči koja bi mogla da bude minut i po do isteka bonusa. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Ovdje je Biljana iz Radovašića. Izvolite, Biljana. Da, mi je kugla. Kugla? Da. K-U-G-L-A. Pa ako je sabijemo, mogla bi i da bude. Mi tražimo četvoroslovnu reč, a vi prebrojite koliko kugla ima slova i bit će vam sve jasno. Hvala što ste bili uz nas. Kugla ne mere. Ima slovo viška. U svakom slučaju, još jednom hvala. Idemo dalje. Evo još nešto malo manje od minut vremena do isteka bonusa. Hajde da pokušamo, ne bismo li uzeli 5 umjesto 4000. Halo, halo. Halo. Ništa. Ništa. Evo, 45 sekundi. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Da nije kapa. Kapa. Da. Nije ni kapa rešenje. Ovo sam brzo rekao, ne bi li se još neko u preostalih pola minuta uključio i pokušao da da tačan odgovor. Nije ni kapa. Idemo dalje. Halo, halo. Ima li nekoga sa tačnim odgovorom? 25. Halo. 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 Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Da nije Krka. Krka. Krka, Novo mesto. Nije, ali odlično ste se setili reči, čak je mi nismo ni predvidjeli. Dakle, nije ni Krka. Hvala vam još jednom, ostanite dalje uz nas. Evo još 15 sekundi do isteka bonusa. Hajte, posljednji učesnik za 5000, pa se igramo za 4. Halo, halo. Halo. Proći će bonus. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Da nije možda kofa? Kofa? Da. E, nažalost, nije ni kofa. Kofa je bušna i bonus je iscurio kroz rupu u kofi. Hvala vam što ste bili uz nas. Ostanite i dalje uz nas. Dalje se, dragi gledalci, igramo za 4000 dinara. Ni 4000 dinara nije za baciti. Mislim, svakome bi dobro došle. Ali, nažalost, propozicije su i pravila kviza takve da u prvih pola sata zbog vaše brzine i ažurnosti i maštovitosti dajemo 1000 dinara više nego što je ovaj osnovni fond nagrada. Sa tih 1000 dinara časti vas televizija Duga. Međutim, evo, u prvih pola sata nismo uspjeli doći do tačnog odgovora i dalje nastavljamo za 4000 dinara. Pa izvolite, pokušajte za 4000 da nam date tačno rešenje. Sve je nepromijenjeno osim nagrade. Dakle, nagrada više nije 5, sada je 4000. Broj telefona je 0900150258. Reč je četvoroslovna, prvo slovo K, pa dva prazna slova, odnosno mesta za slova, pa četvrto slovo A. Da li je neko spreman za 4000 da pokuša da nam da odgovor? Halo, dobar dan. Dobar dan. Da li nije kiša? Kako? Kiša. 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 Evo, upisujem je ponovo. Kiša beše ponuđena kao 11. reč i evo sada kao 21. Nažalost, nije tačno rešenje. Meteorolozi su za danas najavili lepo, a za sutra već kišu ponovo koja nam ne treba. Nije kiša. Hvala. Idemo dalje. 0900150258, broj telefona, četvoroslovna reč, prvo slovo K, četvrto slovo A. Šta bi moglo da bude? Sve ono što ima četiri slova, gde je prvo slovo K, a posljednje slovo A, osim onoga što ste do sada već rekli, to znate da ne može da bude, jer nije dodeljena nagrada i nije prihvaćena reč kao tačna, jer i nije bila tačna. Ostalo sve može. Halo, halo. Imamo li nekoga? Imamo li nekoga da ne kaže, da ne ponovi reč, da nam da neku drugu reč koja je eventualno tačna? Prvo slovo K, četvrto slovo A. Drugo i treće slovo su skriveni od vas. I vi treba upravo ta dva slova da
pogodite i da ih stavite na prava mesta i evo nagrade. Reči opšte poznate uglavnom koristimo. Nikada ništa nije skriveno, nikada ništa nije nepoznato. Stranih reči nema. Halo, halo. Imamo li nekoga? Nemamo. Nešto se dešava sa vezicama, ali sačekat ćemo. Mi imamo dovoljno vremena. Sada više bonus nije u pitanju, ali 4000 su u pitanju. Ipak je vama u interesu da što pre dođemo do rešenja. Ne bismo li otkrili novu reč, pa da neko osvoji još jednu nagradu u toku ove emisije. Da li je možda neko okrenuo 0900-150-258 ili ćemo čekati i dalje? Halo, halo. Da ja spremim svoja zrnca mudrosti dok ja čekam vaša uključenja. Evo. Kaže, najbolji način da se čini dobro jeste čvrsta odluka da se suzbija zlo. Baš lepih ovde ima reči, odnosno izreka. Želja žena je želja bogova. E, pa nešto, meni žena ne dođe kao bog, nego kao boginja. 0900-150-258-K, prazno, prazno, A. 4000 za koga? Halo, halo. Halo. Dobar dan. Da li je koza? Kako? Koza. Ko? Za. Koža. Tesna koža, 1, 2 i 3 film, nije ni koža rešenje. U svakom slučaju, hvala vam što ste bili uz nas, ni koža nije. Ali bi mogla da bude po prvom i po četvrtom slovu, ali nažalost nije to reč koju tražimo. Idemo dalje, 0900-150-258. Šta bi moglo da bude, jao, kako su reči proste i jednostavne. I siguran sam, dragi gledalci, kada vidite na kraju reč, kada neko pogodi, ili ako ne pogodi, kada otkrijemo reč, pa kada vidite o čemu se radi, onda svi kažete kako to baš ja, da se nisam setio. Ali eto, to je tako. Obično nam bude žao vozova kada vozovi prođu. A vozovi prolaze i vreme prolazi i sve manje i manje vremena ostaje, mada ga ima još dovoljno i to jako dovoljno, da otkrijete ovu reč, da osvojite 4000, pa eventualno da otvorimo i drugu reč, pa da uzmete još jednu nagradu, ali sve je u vašim rukama i prstićima. Da li ćete se javiti i dati tačno rešenje, to zavisi od vas. Mi smo tu zbog vas, po vašoj želji i sa vama smo. E, da li ste vi sa nama? Vidjet ćemo. Halo, halo. Imamo li nekoga? Htela sam da upitam vas, da nije kuka. Kako? Koka. Koka? Da. Koka što nosi jaja? Da. Nije ni koka, ali interesantno koka. Svako jutro jedno jaje organizmu snagu daje. Nije koka, ni što nosi obična, ni zlatna jaja. Hvala što ste bili uz nas, idemo dalje. 0900-150-258, broj telefona i dalje nepromenjen, otvoren i dalje za vas i za vaše uključenja i pokušaje da nam date tačan odgovor. Dakle, nije ni koka, nije ni koža, nije ni kiša i tako dalje. Imate već navedenih tu dosta reči, da vam ne oduzimam vreme, bolje vi to vreme iskoristite da vi nama ponudite rešenje. Halo, halo, imamo li nekoga? Ako nemamo nikoga, ja ću vam telegrafski pročitati reči. Krpa, kaja, kuća, kita, kika, kula, kaja, koja, kasa, kafa, kiša, kasa, kola, kada, kosa, koza, kugla, ne znam zašto, kapa, krka, kofa, kiša, koža, koka. Eto, to su reči koje ne treba da nam nudite više. Halo, halo. Tup, tup. Tup, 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 tup. Beše nekad lepa emisija Tup, tup. Rado smo je slušali. Evo, sada imamo tup-tup u vezama, ali će veze da prorade. Mislim da su već proradile. Halo, halo. Imamo li nekoga? Halo? Šta, halo, halo, šta se ovde krije malo? K, pa još dva slova, pa A. To se ovde nalazi i očekuje da vi kažete šta je to nešto između K i A i da osvojite 4000 dinara. Koka neće doneti nagradu. Neka druga reč će da donese nagradu onome ko izgovori tu, baš tu reč. Halo, halo.
Alo, imamo li nekoga? Dobar dan. Dobar dan. Da nije krta. Krta, lako lomljiva. Da. Krta, nije ni krta rešenje. U svakom slučaju, vrlo zanimljiva reč, krta. Nije. Nažalost, nije krta. Nije krta, a nije ni škrta. Televizija Duga nije škrta i daće vam nagradu, samo vi treba da pogodite reč o kojoj se radi. Dakle, nije ni krta. Hvala, ostanite uz nas i pokušajte ponovo. Imamo dovoljno vremena da dođemo do rešenja i eventualno otvorimo novu reč pa da još neko uzme nagradu. Evo, ponavljam ja kao papagaj, a vas grdim kada ponovite reč. A eto, moram i ja da ponavljam. Samo da vam kažem da imate mnogo mogućnosti i da imate mogućnosti u toku jedne emisije da osvojite jednu, dve, tri nagrade. Sve zavisi od vas, od vaše maštovitosti, vaše sreće pre svega i od vaše reakcije na ovaj kviz, da li ćete nam ponuditi odgovor ili ne. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Da li nije kalendar? Kako? Kalendar. Ne čujem. Kalendar. Kalendar. Ja mislim da se ovo neko zavitlava sa mnom. Ja ne, kako bi mogao biti kalendar? Koliko to ima slova? K-A-L-E-N-D-A-R. 8. Tačno duplo više. Jedino da ta kalendara podelimo u dva dela, neće ovo ni da pišem. Idemo mi dalje. 0-900-150-258. Tražimo reč od 4 slova. Kalendar ima 8 slova. Duplo više. Eto. I toga ima. 0-900-150-258. Četvoroslovna reč. Reč od 4 slova. Prvo slovo K, četvrto slovo A. Šta se nalazi između K i A? Koja dva slova i koja reč? To je vaš zadatak. Kalendar nije. Ne može ni da bidne. Halo, halo. Imamo li nekoga? Imamo li nekoga? Nemamo nikoga. Dobro. Da ja proverim još jednom šta se ovdje krije. Pa da, još uvek stoji tu ono K i A i između isto ono što je i bilo. Ali ne čuo smo ga. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Smilja. Smiljo, odakle? Iz Melenaca. Eto, Smiljo, evo sreće. 225. gledalac koji se uključuje. Da vam se posreći, izvolite. Da nije Kina. Kina. Najveća zemlja na svetu. Nije Kina, ali zanimljivo mogla bi da bude, ali nije Kina. Hvala vam što ste bili uz nas. Nije Kina rešenje. Nije Kina. Puno ima kineskih prodavnica i puno Kineza, ali Kina nije reč koju mi tražimo. Reč koju mi tražimo drugčije treba da zvuči. K i A odgovara, ali ova dva slova u sredini ne štimaju. 0-900-150-258, šta bi moglo tu još da bude? Ima, dragi gledalci, dosta kombinacija, samo malo da vam se posreći i doći ćete do prave. Idemo dalje, 0-900-150-258, da li možda imamo nekoga ko će nam dati rešenje? Halo, halo? Ja, halo? Dobar dan. Dobar dan. Da nije Kesa. Ko je s nama? Svetlana, kako ste rekli? Kesa. Kesa. Nije ni kesa reč koju tražimo. U svakom slučaju, vama hvala što ste bili uz nas. Dakle, nije ni kesa. Ajte da probamo malo mašte, malo evo. Vidite kako dolazimo polako do novih reči. Samo za sada smo imali ponovljeno nekoliko, pa je tu izgubljeno i dosta vremena. Kesa nije do sada nuđena, svakako, ali nije ni tačno rešenje. Idemo dalje. 0-900-150-258. Da li će neko da nam da uskoro tačno rešenje pa da damo nagradu pa da idemo sa novom rečju? Ne bismo li podelili još jednu nagradu danas? Kesa nije. Šta je? Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Doviđenja. Kako to da se desi tako? Lepo se uključimo u program i nešto se desi na liniji mi, vi. Odnosno vi, mi i jednostavno se izgubite. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Da li je ovdje Biljana iz Radovašnice? Izvolite. Da li je Keva? Kako? Keva. Keva? Da. To je ono kad umjesto mama kažemo Keva. Nije ni Keva. Nije Keva. Kevo, čao Kevo. Nije Keva. Obično kažemo čao Kevo umjesto čao mama.
ali nije keva. Reč keva nije. Šta bi moglo da bude? Eto, nije ni keva. 0900-150-258, broj telefona jeste. Očekujemo vaša uključenja i igramo se dalje ovog kviza. Pogodi zagonetnu reč i osvoji 4000 dinara. Vaš zadatak je da odgonetnete ovu četvoroslovnu reč. Na prvom mestu je slovo K, drugo i treće mesto je upražnjeno. To je vaš zadatak da stavite tu određena slova i na četvrtom mestu je slovo A. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ovde Crvenka. Izvolite, Crvenka. Da nije možda kuka. Kuka? Da. Nije ni kuka, ni motika. Nije kuka. Hvala vam što ste bili uz nas. Dakle, nije ni kuka. Idemo dalje da pokušamo ponovo 0900-150-258. Dakle, nije ni kuka. Ovde ne piše kuka. Nešto drugo se ovde krije. E, sad šta je to drugo? To je vaš zadatak. Šta bi moglo da bude? Nadam se da ćemo doći do tačnog rešenja vrlo brzo. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas. Da li ćemo doći do tačnog rešenja? Očekujemo uključenja 0900-150-258. Kuka, keva, kesa, kina, krta, koka, koža, kiša. I šta ona i reče, ono, sa osam slova neku reč, ne znam ni koja veše, ne zapisak je. I uglavnom sve što ste do sada ponudili odgovara po prvom i poslednjem slovu. Hajte pravu reč da nam date. Halo, halo, imamo li nekoga? Halo? Ko će da nam da odgovor? Imamo li nekoga ili ćemo čekati? Čekat ćemo, dobro. Nije teško nama da čekamo, mi ćemo da sačekamo. 0900-150-258, broj telefona za vaša uključenja. Imamo li nekoga ko će da pokuša da da odgovor? Halo, dobar dan. Halo, Šabac ovde. Dobar dan, Šabac. Kako se Šabac zove? Darko. Darko iz Šapca. Izvolite, Darko. Da nije krma. Krma, deo broda. K-R-M-A. Nije ni krma, ali lepa i zanimljiva reč. Možda u jednoj od sljedećih kombinacija ovih bude upravo krma. Nije krma, kormilara nema, vi ste kormilari ovaj put i treba da iskrmanite dobro da dođete do ovog rešenja. U svakom slučaju, hvala vam, pozdrav Šapcu i pratite nas i dalje. Pokušajte ponovo, možda date u drugom pokušaju tačnu reč. 0900-150-258, četvoroslovna reč, prvo slovo A, prvo slovo K, četvrto slovo A. Šta je na drugom i na trećem mestu? Ajmo dalje. Ajmo dalje sa igrom, a bliže rešenju. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Drobnjak iz Savina. Da nije kuna? Kako? Kuna. K-U? Kuna. Kao hrvatski novac. Kuna, kuna. Da, da, kuna kao hrvatski novac ili kao životinjica. Nije ni kuna. Nije, hvala vam, najlepša što ste bili uz nas, dakle nije ni kuna. Kuna je lova u susjednoj državi, a kuna ima i ona lepa životinja kuna. Dakle, nije ni kuna. Šta bi moglo da bude? Eto, sve što ima na prvom mestu slovo K, a na četvrtom i istovremeno i posljednjem mestu slovo A. Dakle, kuna nije kuna, ali ćemo, nadam se, brzo doći do tačnog rješenja i brzo demaskirati ovu zagonetku. Pogotovo iz razloga, mislim to iz razloga, što je reč prosta, opšte poznata, korišćena u svakodnevnoj upotrebi, ali. Idemo mi dalje sa kvizom, a bliže rešenju. Halo. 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 Dobar dan. Halo. Halo. Jože, sam u programu. Jeste, gospođo, izvolite. Da nije možda kuma? Kuma? Da. Nije ni kuma. Nema svatova, svatovi će biti u subotu. Nije. Hvala, gospođo, što ste bili uz nas i pratite nas i dalje i pokušajte ponovo. Lepa kuma, a još lepša ruma. Kuma nije. A ruma ne može da bude jer nije prvo slovo K. Idemo dalje. Dakle, kuma nije. Još jednom hvala. 0900-150-258, broj telefona za vaše uključenja. Od koga ćemo čuti tačno rešenje? Vidjet ćemo uskoro, nadam se. Iskreno se nadam. Eto, kuma nije. A šta je? Tu je. Evo ga čeka.
0900 150 258. Halo, halo. Ima li neko ko čeka? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Beba iz Renjanina. Izvolite, bebo. Da nije kasa. Kako? Kasa. K, A? S. S kao Srp. Kao Srp. Kasa da. Nije. Treći put ste to ponudili. Nije kasa. Nije treći put. Kasa beše 15. odnosno... Kasa. Dobro, nije ni bitno, ali treći put je ponuđeno. Reći ću vam, ja, nemojte vi da vas ovo ometa što ja tražim. Vi slobodno javite. Čim se javite, ja prekidam traženje. Kasa nije sigurno jer je bila ponuđena i to dva puta pre vas. Idemo dalje. 0900 150 258, broj telefona za vas. Halo, halo. Imamo li nekoga? Kasa je bila... Kada? Nikada. Ko je to? A, Savac ovde. E, to me raduje tako kad se predstavite lepo. Kada nije nikada i kada je ponovljena reč, bila je na 14. mestu ponuđena reč kada nije. Idemo dalje. Nije dakle nikada. Ja sam tada rekao kupaćemo se u lavoru, pošto kada nije. Nije, nije. A kasa je bila ponuđena kao 12. reč i čini mi se tamo negde još nije ni bitno. Uglavnom ponovljena reč i kada i kasa. I kada i kasa. Šta nije ponovljeno? Šta nije do sada ponuđeno uopšte? Halo, halo. Ko će to da nam kaže? Imamo li nekoga na 0900 150 258? Prvo slovo K, pa dva prazna mesta, pa četvrto slovo A. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Biljana iz Radovačice. Izvolite. Da li je kuma? Kuma? Da. Ljut sam na vas. Ljut sam na vas. Kuma beše, pa kasa, pa kada, pa ponovo kuma. Eto, nije prošlo ni tri reči, pa kuma. Nema svatova, svatovi su subotom i nedeljom. Danas je ponedeljak, ponedeljkom se ne ide u svatovi i ne kumuje. Halo, halo, hvala vam što ste bili uz nas, pokušajte ponovo, imate još dovoljno vremena, ali kuma nije. Nije. Morate, dragi gledalci, prihvatiti i uvažiti našu sugestiju da zapisujete reči. Opet ponavljam, kao i vi što ponavljate reči, evo i ja ponavljam onu narednu izreku, pametan piše, a onaj drugi pamti. E, vi budite taj prvi, pa zapisujte šta je ponuđeno da ne biste ponavljali. 0900 150 258, K, prazno, prazno, A. Imamo li nekoga ko će da popuni ova prazna polja pravim slovima i da nam rešenje i osvoji 4.000 dinara? Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Da nije možda kaša? Kako? Kaša. Kaša? Da. Kaša nije ni kaša. Nije ni kaša. Nije kaša rešenje. Hvala, ništa kašasto nema. Nije kaša. Nešto drugo, neka druga reč je u pitanju. Koja je reč? Mi očekujemo vrlo brzo tačno rešenje. Kaša nije. Ja proveravam da se ne bih zbunio, jer vi ste ponovili dosta reči, pa ja moram da pratim da ne bih došao možda u neku grešku. Dakle, kaša nije. 0900 150 258 jeste broj telefona. Reč četvoroslovna i dalje jeste. Prvo slovo K jeste. Poslednje i četvrto slovo A jeste, 4.000 jeste nagrada, a šta je na drugom i na trećem mestu koja slova? To je vaš zadatak. Halo, halo, imamo li koga? Ima li koga? Ima ili ne, nema nikoga? Ima, ima. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Mijate iz Banatski Dvor. Moje poštovanje, izvolite. Da nije možda koma. Koma? Da. Naopako. Dobro, može da bude, ali nije. Mada meni nekako to koma izgleda ružna reč, odmah me posjeća na bolest, zato sam rekao naopako. Izvinite zbog toga, vama svaka čast, dobro ste asocirali, ali nije to ta reč. Nije koma, ni kao to komatozno stanje, ni kao koma ono kad kažu 10,6. Umesto zareza neko kaže koma. Nije. Nije ni koma. Idemo dalje, idemo bliže rešenju. Evo, igramo se gotovo pun sat vremena. I još nismo došli do rešenja. Pa kako to, dragi naši gledaoci? Zar je moguće da je zatajila mašta? Šta bi moglo da bude? Halo, halo, ko će da nam kaže?
Imamo li nekoga ko čeka? Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Savino. Iz Savinog. Iz Savinog čega? Iz Savinog Učina. A da nije Kora? Kora? E. Nije, nažalost, ni Kora. Hvala vam što ste bili uz nas, pratite nas i dalje, ali nije ni Kora. Neka druga reč se tu vrti. E sad, koja reč? Šta bi to moglo da bude? Idemo dalje. Nije Kora, hvala, ostanite uz nas. Imamo dovoljno vremena još da se ponovo javite i pokušate dati tačno rješenje. Kora nije. Evo, ovdje ne piše Kora. Ovdje piše nešto drugo. Šta piše? Neko će od vas da nam kaže. Halo, halo, koga imamo i ko će da pokuša da nam da tačno rješenje? Imamo li nekoga ko čeka? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Ovo je Viljana iz Radovasti. Izvolite. Da li nije Kriva? Kako? Kriva. K-R-I-V-A. I sami ste vidjeli da tu nešto neštima, priznajte. Da. Hvala vam što ste bili uz nas. Ostanite i dalje uz nas. Vi znate šta tu neštima kod ove reči krila, da ne objašnjavamo drugima. I drugi su skužili o čemu se radi. 0900-150-258, idemo dalje. 4000 vas i dalje čeka, zagonetna reč je i dalje ista. Prvo slovo K, četvrto i posljednje istovremeno slovo A. Šta je na drugom i na trećem mestu? Koje slovo je drugo, koje slovo je treće? Ko ima sreće? Halo, halo. Halo. Dobar dan. Mijato iz Banatski Dvor. Izvolite. Da nije Kera. Kera? Da. Nije ni Kera. Nije ni Kera, nažalost, rješenje. Tera je Kera, lutko moja bela, nije ni Kera. Idemo dalje sa igrom, a bliže rješenju. Nije ni Kera, evo očekujemo 50. uključenje i nadam se da će to da bude i tačan odgovor ako se gledalcu posreći ili gledateljki. Halo, halo. A možda i gleda očetu, jer i deca učestvuju u našem kvizu, često se javljaju. Hvala im. Halo, halo. Tup, tup, 50. zatajilo, ali i dalje je 50. koje prvo bude 50. jubilarno za ovo izdanje emisije kviza. Pogodi zagonetnu reč i osvoji 4000 dinara. Halo, halo, imamo li nekoga? Da li imamo nekoga? Ili da ja idem da popijem kafu pa da se vratim. Neću dok ne čujem 50. gledalca i gotovo. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Milan. Izvolite. Da nije možda Kuka. Kuka? Da. Ponovljena reč. Kuka, ponovljena reč. Kuka i motika nije. Kuka je bilo. Nažalost, kuka je bila ponuđena kao 28. reč i evo sada kao 50. Nije kuka, dragi gledalci, ostanite i dalje uz nas, pratite nas. Ja se vraćam za koji sekund, samo da napravimo kratku pauzicu, da ja malo odmorim jezik. I vraćamo se ponovo, vi u međuvremenu pokušajte da iskombinujete i da stavite prava slova na pravo mjesto. Nastavljamo sa igrom kviza Pogodi zagonetnu reč i osvoji 4000 dinara. Da biste osvojili 4000 dinara, pravila znate, treba da okrenete 0900-150-258, ovaj broj koji se nalazi ispod mog svetlog lika, i da pogodite o kojoj se reči radi, a otvorena su dva slova od moguća 4, 50% rješenja smo vam dali. Otvorili smo prvo slovo K i otvorili smo posljednje slovo A. Šta se nalazi između K i A, koje je slovo na drugom i koje je na trećem mjestu, to je vaš zadatak i ako to uspete, ako vam se posreći, osvajate 4000 dinara. Zadatak je vrlo jednostavan, odnosno reči su obične srpske domaće, svima vama poznate reči. Samo treba malo sreće staviti prava dva slova na prava dva mjesta i eto 4000 u džepu. Da li možda neko čeka da se javi? Halo, halo? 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 Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Desanka. Desanka, izvolite, odakle ste? Da nije Krpa. Krpa. Nije Desanka Krpa. Krpa je bila prva reč koja je ponuđena kad smo startovali sa ovim kvizom. Dakle, Krpa nije. Hvala vam što ste bili uz nas, ostanite i dalje. Igrat ćemo se još dovoljno vremena da ćete imati prilike da pokušate ponovo, normalno ukoliko vi to želite.
0900-150-258, broj telefona otvoren za vaše uključenje i vaše pokušaje da nam date tačne odgovore, mada mi i netačne primamo i sve ih evidentiramo. Evo tu su predavno svi vaši odgovori. Nažalost, nijedna nije bila reč koju tražimo i koja se krije ovde kod mene. Kao vaš zadatak, prvo slovo jeste K i četvrto i poslednje slovo jeste A. Eto, to je to. Šta bi moglo da bude? Broj telefona 0900-150-258. Halo, halo. Nemamo nikoga. Dobro, imamo mi zrnca mudrosti, pa ćemo da čitamo. Halo, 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 imamo. Izvolite, imamo. Izvolite. Milka iz Hrtkovaca. Izvolite, Milka. Da nije kona. Kona. Da. Sremački čist izraz kona, komšinica. Nije, nažalost, Milka, kona. Nije moglo bi da bude, ali nije kona. Hvala vam što ste bili uz nas. Pokušajte ponovo ako to želite. Idemo dalje sa igrom, a bliže ka rešenju. Ponudili ste nam 52 reči, doduše u te 52 neke su bile ponavljene, ali ako ste pratili, znatno ste suzili preostali fond. Reči su toliko poznate da ne mogu biti poznatije. Samo ih se treba setiti. E tu treba malo muć, šta je pratiti šta je bilo i onda se setiti šta nije bilo. I eto, to je jedan od načina da olakšate sebi da biste osvojili nagradu. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Jelena Zadlja. Izvoli. Da njema za krda. Kako? Krda. Krda. Da. Krda kao čopor i kao stada. Nije krda. Nije krda, lutko moja lepa. Nažalost, nije krda reč koju tražimo. Mada bi mogla da bude po slovu K i po slovu A. Ali ovo je, evo, meni podstrek da vas podsjetim da reč može da bude u množini, može da bude u jednini, može da bude u nekom od padeža, može da bude životinja, može da bude ime, može da bude biljka, predmet. Ali u svakom slučaju, šta god od toga bilo, opšte poznato i svi vrlo dobro znate. Dakle, nije pravilo da bude imenica u jednini u prvom padežu. Može da bude kombinovano kako god hoćete, ali mora da bude svima vama dobro znano. I jeste svima vama dobro znano, samo se setite. Halo, halo. Imamo li nekoga? 0900-150-258. Da li zvoni ili da ja čitam šta su rekli neki mudri ljudi? Aha. Kaže, neka nas bogovi obdare sposobnošću da svoje supruge gledamo tuđim očima. Kako je ovo lepo rečeno. Onda naše žene ne bi bile naše, bile bi sve tuđe. A to već ne valja. Kaže, i mali je muškarac. Muškarac. Halo, halo, imamo li nekoga? Nemamo nikoga još. Dobro, sačekat ćemo. U međuvremenu ću ja iskoristiti dok se vi, ne ja, vi te i ne kažete, ne pokušate da nam date tačan odgovor. Još jednom da vas podsjetim da pratite Duga Show svakog utorka. Vaš zadatak je za ovaj utorak da okrenete 041-122-333 i navedete tri divlje životinje. Time stičete pravo. Imamo li nekoga? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Mijate iz Banatske Dvore. Kila? Da. Nije kila. Nije kila ni kao mera za težinu, ni kao, ne daj Bože, ono drugo. Dakle, nije ni kila. Hvala Banatskom Dvoru, pozdrav svima vama i svima vama, dragi gledalci koji nas gledate. Ali nije ni kila rešenje koje tražimo da nam date. Dakle, nije ni kila. Šta bi moglo da bude? Evo, ja to proveravam ponovo, ali kila nije. Kila se ne nalazi u ovoj koverti. Idemo dalje. Ko će da nam da tačan odgovor i da li će neko da nam da tačan odgovor? Vidjet ćemo. Do kraja kviza još otprilike oko sat vremena. Možda će biti malo više, možda će biti malo manje, ali tu smo negde. Dakle, imamo još dovoljno vremena da dođemo do tačnog odgovora. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Milica je. Milica jedina u majke. Hajde, Milica, izvolite. Da nije možda Kupa. Kupa? Da. Lepa reka. I lepa radnja. Nije ni Kupa kao reka, ni Kupa kad se neko kupa. Nije ni Kupa kao gomila. Hvala vam što ste bili uz nas. Dakle, Kupa nije rešenje. Idemo dalje. Šta bi još moglo da bude? Eto.
Do sada nismo imali sreće da dođemo do tačnog odgovora. Nadam se da ćemo uskoro to i uspeti. Nije kupa. 0900-150-258, broj telefona jeste. 4000 nagrada za onoga ko da tačno rešenje jeste. Prvo slovo četvoroslovne reči K jeste. Poslednje slovo četvoroslovne reči A jeste. E, a šta je između K i A? Koje su drugo i treće slovo? To ćete nam reći vi. Halo, halo. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovde Nena iz Kule. Neno, izvolite. Reci mi, Đole, da nije slučajno kapa. Kako? Kapa. K, A? Pa, na glavi se držiš papu. Aha, ne držim, ali ih nosim ponekad. Nije kapa pokrivalo za glavu. Šubara glavu čuva, a kapa je pokriva. Nije kapa, ja mislim da je kapa bila već nuđena. Nisam siguran, ima mnogo reči pa ne mogu da na brzinu da je nađem, ali čini mi se da jeste, no u svakom slučaju nije tačno rešenje. Dakle, nije ni kapa. Idemo dalje. Šta bi još tu moglo da bude? Evo, to sad mene počinje da brine kako se do sada niste dosetili tačnog rešenja, a pola smo vam otkrili od moguća četiri, otkrili smo vam dva slova. I neka mi onda kažu kako ovaj srpski jezik ne valja. Pola pomogneš, a pola ne možda se setiš. 0900-150-258. K, prazno, prazno, A. E, to prazno i prazno, šta bi moglo da bude? Moglo bi da bude svašta nešto, ali šta je to svašta nešto? To je ono nešto što se nalazi ovde u mojoj koverti, sakriveno kao vaš zadatak. Vi treba da ga otkrijete. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ja ne znam da vas. Izvolite. Da li nije kosa? Kosa? Da. Kosa je, mislim, bilo ponuđeno rešenje, ali nije jeste. Evo, 15. reč, vidim kosa. Ni u kom kontekstu nije kosa, ni kao kosa na glavi, ni kao kosina, ni kao kosa za košenje, ni kao žensko ime kosa, ali u bilo kom smislu da je kosa, mi bismo to priznali kao tačan odgovor. Nažalost, ta kombinacija slova je netačna. Idemo dalje. 0900-150-258. Halo, halo, ko će da nam odgovor da malo? Niko. Dobro. Šta ja mogu? Ja ću da čitam knjigu, a vi razmislite pa se javite. Čeka vas 4000 kada nam date tačan odgovor. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, Milka opet. Milka, izvolite. Da nije kaca. Kaca? Da. K-A-C-A. Nije ni kaca, Milka, nije kaca. Kao bure. Nije. Nažalost, nije ni kaca. Šta da radimo, kako ne možemo da se setimo. A sve smo tu negde blizu, pa daleko, pa blizu, pa daleko. Sve se nešto vrtimo tu, te fali malo, pa onda odemo. Pa zafali samo malo, pa se odmaknemo. Ali eto, tako je kako je. Ne možemo promeniti ništa. Vreme neće da krene unazad kao ni Dunav uzvodno. A mi ćemo da dođemo do tačnog odgovora. Ja sam ubeđen u to. Samo ako se vi malo potrudite i ako vam se normalno malo posreći, jer reč sigurno svi znate, samo malo sreće. Pa nismo valjda svi toliki baksuzi da ne možemo da pogodimo. Ej, a znamo reč sigurno. 0900-150-258, K, prazno, prazno, A. Šta je na ta dva prazna polja između K i A? Koja su to slova? To je vaš zadatak. Halo, halo. Opet Šabac. Opet Šabac. Ajde, Šabac drugi put. Izvolite. Da nije koka. Koka. Jao, što mi je žao, Šabac se drugi put javlja, ali ponavlja reč. Koka beše ponuđena kao reč, međutim nije tačno rešenje. Ja sam komentarisao koka i jaja, nije ni koka koja nosi zlatna jaja, ni obična jaja, nije koka. Hvala vam što ste bili uz nas, dakle nije koka. Ili nas niste pratili od početka, ili niste pažljivo pratili, ali koka je bila, sad ću da vam kažem, 23. reč. 23. reč je bila ponuđena koka i evo sada 59. Nije koka, hvala vam. Budite i dalje uz nas, imamo dovoljno vremena da dođemo do rešenja. Ubeđen sam da ćemo doći. Šta bi moglo da bude, da ne bude koka po 2-3 puta, da ne bude kasa po 2-3 puta, da ne bude kiša po 2-3 puta i tako dalje. Eto, samo da ne ponavljate reči.
a da ih niste ponavljali višestruko, možda bismo do sada već i imali rješenje. I zato vam savjetujemo svaki put da vodite evidenciju pismenu, da zapisujete šta je bilo ponuđeno, na taj način sebi olakšavate i skraćujete put preko trnja do zvezda ili ti per aspera ad astra. 0900 150 258 K, prazno, prazno, A. 4000 vas čeka kada nam date tačno rješenje, a jubilarno 60. uključenje nas čeka sad. Halo, halo. Imamo li ko je broj 60? Možda i pogodi. Halo. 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 Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Savo iz Petrovca. Savo, izvolite. Da nije kada. Kada? Da. Savo iz Bačkog Petrovca. Dobro, nije važno iz kog Petrovca. Kada je Savo bilo ponuđeno kao tačno rješenje, i to ovdje vidim, 33. reč je bila kada, i možda još jednom, ali da ne tražim dovoljno i ovo, evo jeste kada, bila ponuđena i kao 14. reč. Evo, tri puta kada. Tri puta kada, nikada kada. Hvala vam što ste bili uz nas, kada, dakle, nije. Evo, dragi gledalci, šta se dešava kada nećete da uvažite sugestiju i pomoć te vrste, odnosno pomoć na taj način, kada vam kažemo zapisujte reči ako se već igramo, dajte da ta igra urodi plodom za vas i da vam donese neki džeparac. Ponavljanjem reči oduzimate sebi dragoceno vrijeme, jer da ste izgovorili neku drugu reč, sigurno ste imali više kombinacija, pa da ste neku drugu umjesto ove izgovorili, možda bi ona bila ona koja se nalazi ovdje u ovoj koverti i koja je u stvari tačno rješenje. Eto. Znači, zapisujte. Nemojte pamtiti, ne mogu ni ja da ih popamtim, pa ne možete ni vi, a ja ih zato zapisujem. Tu su sve zapisane koje ste ponudili. Dugačko bi bilo da vam ih čitam, pa bolje da ne čitam. Halo. Halo. Jelena iz Nadelja. Jo, ko? Jelena iz Nadelja. Jara. Jelena. Jana. Ajde, Jano, kuću da probamo. Ajde, Jano. Kaži. Kaži, Jano. Ćao, ceca. Nije reč Kuba. Kako? Da nije reč Kuba. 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 Kuva. Ne kuva, nema kuvanja, nije ni kuva. Hvala, Jano, iz Nadalja, nije kuva. Jedna nagrada neki dan ode u Nadalj. Čini mi se da se Dragana zove osoba koja je dobila nagradu. Hvala što si se javila, Jano. Nije kuva, nema kuvanja. Ručak smo skuvali i poručali. Idemo dalje. 0900 150 258. Ćao, Cecu, ulazi moja kolegica koja će uskoro početi da radi. Vraća se s bolovanja, to nas sve raduje, pa joj se ja javljam. Pa se javljam i vama i pozivam vas da se uključite u program 0900 150 258 i pokušate da date tačno rješenje na ovu četvoroslovnu reč, pa ne mogu uopće da vam toliko muke zadaju ova dva bezvezna slova, a svi znate o kojoj se reči radi. Svi znate, samo se setite. Halo, halo. Ko će da pokuša? Ko će da kuva u kadi koku? Pa poslije da je stavi u kacu. Halo, halo. Ima li nekoga ko će da nam da rješenje ili da ja opet čitam? Halo. Halo, evo, čim ja uzmem knjigu, drži. Halo. Dobar dan. Halo. Halo, halo. Dobar dan. Dobar. Halo. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Da li je to reč kača? Kako? Kača. K? A, Č, A. Recite mi to predzadnje slovo. K, A, Č, A. Kača. A Kača, ime žensko Kača. Da. E, nije ni žensko ime Kača. Katica, Kata, kako tepaju, Kača. Hvala vam, nije dakle ni Kača. A Kače, da bude rješenje ove reči, to je ni u Božijim, ni u mojim, već u vašim rukama. Eto, od vas zavisi kad ćete nam dati tačan odgovor. 0900 150 258. I dalje telefon za vas otvoren, za vaše uključenja i vaše pokušaje da nam date tačan, a i netačne odgovore. I dalje četvoroslovna reč, prvo slovo K, drugo slovo prazno, treće slovo prazno, četvrto istovremeno i posljednje slovo
A. Šta se nalazi između K i A? Pitam vas ja. I ako pogodite, 4000 su vaše. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Halo. Halo. Jorge, da nisu kola? Kola behu. Bilo ponuđeno. Kola, reč kola je bila ponuđena, gospođo. Hvala vam na ponovnom pokušaju, ali kola je bilo ponuđeno. Kao, sad ću vam reći, 13. reč. I ja upitah koja kola, gledateljka reče, nije važno, samo jesu li ili nisu. Eto, nisu. Nisu kola. Idemo dalje. Šta bi moglo da bude? K, pa nemamo, pa imamo A. Šta je između K i A? Halo? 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 Halo, halo? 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 Dobar dan. Dobar dan. Da nije riječ Krka? Krka? Da. K-R-K-A. Nije Krka ni kao kad neko dobro krka, nije ni kao Krka, fabrika lekova iz Novog mesta, nije ni kao reka Krka. Nije Krka. Ali bi moglo da bude po prvom i poslednjem slovu. Ali nije ni Krka. Idemo dalje. Idemo dalje sa kvizom, a bliže rešenju. Svakim vašim odgovorom koji nije ponovljen smo bliže rešenju, ali to važi samo za one koji prate i zapisuju ponuđene odgovore. Nažalost, niko do sada nije pogodio, jer da je pogodio, mi bismo i nagradu dodelili. Hajde da rešimo ovu reč, koliko je još preostalo do kraja kviza. Ostalo je još dovoljno vremena da ovo rešimo pa da otvorimo novu reč i što da ne, možda dodelimo još jednu nagradu, normalno ako vi pogodite i tu drugu reč. Za ovu sam ubeđen da ćete je pogoditi, samo ne znam kad. Kulja. Halo. Ovde je Jela. Ko? Jela. Dobro, reci reč. Kulja. K-U-L-A. Kulja. Da. Kulja. Kulja, izvire iz zemlje, kulja. Nije kulja, nije, nažalost, nije kulja, ništa ne kulja, a kulja neko zove i kačamak ili puru ili oni kažu kulja ili mamaljuga ili šta znam. Nije, dakle, ni kulja. Hvala što si bio uz nas ili bilo uz nas, detence. Idemo dalje. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas, četvoroslovna reč, prvo slovo K, četvrto slovo A, šta je na drugom, šta je na trećem mjestu, 4000 nagrada. Uf, halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Mijatović, Banatski dvor. Izvolite. Pošto kod nas vlada bela, a moguće da je kuga. Kako? Kuga. K-U-G. K-A. Kuga, ne daj Bože. Nije ni kuga, a u pravu ste, kod nas vlada bela, ali doći će rode, sad će rode da dođu. Dakle, nije ni kuga. Nije ni kuga. Hvala što ste bili uz nas. Ako nemamo nikoga na vezi, mogu da vam kažem da ako idete od Iriga prema Rumi, vidjet ćete ispred Rume dva spomenika sa leve i sa desne strane puta. Ta dva spomenika stoje upravo zbog kuge, jer tu su pronađeni posljednji koji su stradali u pošasti od kuge. Kuga na ovu stranu nije prešla, do tih spomenika je došla. Da. I zbog toga, halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovdje Crvenka. Izvolite, Crvenka. Da nije kuća. Kuća? Da. Čija? Nije, bila je. Bila ponuđena kuća, kao treća reč u ovom kvizu, nije kuća, zato pitam čija. Možda vi mislite da je ona kuća koja je ponuđena kao treća reč nečija tuđa, pa će sad ova možda biti, ali nije. Šalim se svakako, nadam se da se ne ljutite, kuća nije rešenje ove zagonetne reči za vas, neka druga reč je u pitanju. A broj telefona je nepromenjen, 0900-150-258. Reč je i dalje ista, prvo slovo K, četvrto slovo A i posljednje slovo A, istovremeno i posljednje i četvrto, znači četvoroslovna reč. Šta se nalazi između K i A? Ko nam da rešenje? 4000 su njegove, a reč je evo tu. Halo, halo, recite nam šta ovdje piše. Ko će da nam kaže? Opet. Opet? Milka. Milka, hajte Milka. Da nije kalja. Kalja? Da. K-A-L-A. Još ako je kupusna kalja, eto nama dobrog ručka, ali nije ni kalja. Nažalost, Milka, voleo bih da ste vi dobili ovu nagradu, odnosno da ste dali tačno rješenje, dobili biste i nagradu, ali kalja nije reč koju tražimo i koja se krije ovdje kao vaš zadatak. Dakle, nije ni kalja. Šta bi moglo da bude? Idemo dalje. Idemo dalje. 0900-150-258, ko je okrenuo i ko će da nam da rešenje?
Alo, halo, ima li nekoga? Molim, halo. Dobar dan. Dobar dan, jel to Kika možda? Molim? Jel Kika? Kako? Kika. Kika. Kao pletenica, da. Kao pletenica, razumeo sam vas. Nije, gospođo, nažalost, Kika je bilo ponuđeno kao jedno od mogućih tačnih odgovora, ali nije Kika. Nažalost, nije. Kika bila peta reč koja je bila ponuđena od kako smo počeli da se igramo. Kviza pogodi zagonetnu reč i osvoji nagradu. Dakle, nije ni Kika, ali mi očekujemo 70. jubilarno okruglo uključenje i ja se uvijek nekako nadam kada je okrugla cifra da će biti i tačan odgovor. Hajte da to proverimo. Halo, halo. Ima li nekoga? Da. E, izvolite, dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Jevto iz Martinaca. Izvolite, e, Martinci, lepo mesto Martinci, izvolite. Da nije Kata. Kako? Kata. Kata? Da. Kata nije rešenje. Hvala vam što ste bili uz nas, samo da provjerim da li je bila Kata. Čini mi se da čak Kata, zamisli, nije ni bila. Ali da provjerim, dobro, nije ni važno, u svakom slučaju nije to tačan odgovor. Dok ja gledam, vi se slobodno javite, ovo ne treba vas da ometa. Ja inače ovdje sedim i čekam vaše uključenja. Onog momenta kad se vi javite, ja ću prestati da tražim, ali ne mogu da nađem Katu. Izgleda da nije bila ponuđena, svaka čast, evo, reči koja nije bila ponuđena. A svi je vrlo dobro znate, kao što znate i ovu koju treba da nam otkrijete da biste dobili nagradu. Eto, vidite koliko je vremena prošlo da bi došli do Kate. Svi znate šta je Kata i svi znate za ime Kata, a evo prvi put sada posle sat i po vremena se nudi ta reč. Da li će se ponuditi ova do kraja kviza ili ne, ćemo vidimo. 0900-150-258-K. Halo? Halo? Treći put sada. Treća sreća. Da nije Kota. Kota. Kota 905 beše neki film. Nažalost, nije ni Kota. Moram da vas razočaram, jako mi je žao, pogotovo vas, dragi gledalci, koji se javite dva ili više puta i ne uspete da vam se posreći. A sve što ste rekli moglo bi da bude osim ona dva slova u sredini. Nije Kota. Idemo dalje. Još jednom hvala. Ima još dovoljno vremena da dođemo do konačnog rješenja. Hajte da probamo. Halo, halo. Joko. Molim. Crvenka ovdje Lazo. Izvolite. Koza? Da. Ma nije, koza je bila. Koza bila ponuđena reč. Dragi moj prijatelju, koza beše. Bila koza ponuđena kao 16. reč. Nije koza, danas nećemo piti kozije mleko. Nije koza, pobegla iz voza. 0900-150-258. Broj telefona. Reč četvoroslovna, prvo slovo K. Četvrto slovo a nije koza. Eto. Nije ni Kata, ni Kika, ni Kalja, ni Kuća, ni Kuga, ni... Halo! Halo! Dobar dan! Iz Nadalja Jela. Jela iz Nadalja. Četvrti put se javljamo da nije K-A-Š-A, kaša. Kaša. Pa to je bilo malo pre ponuđeno. To je malo pre bilo ponuđeno kaša. Nije, gospođo draga, jako mi je žao, bila je to 35. reč u izdanju ovog kviza Kaša. 35. reč koja nam je bila ponuđena, bila je upravo Kaša i evo sada 73. Nažalost, nije. Ako ste zapisivali i ako ste uvažili sugestiju i savjet koji sam vam dao da zapisujete, možete da proverite. 35. reč Kaša, ali nije rešenje. Žao mi je što nije, ali nije. 0900-150-258 jeste telefon na koji možete da se javite. Četvoroslovna reč jeste, prvo slovo K jeste, četvrto i posljednje slovo A jeste. 4000 nagrada jeste, sve jeste, samo nemamo ta dva slova u sredini. Eto, to treba da nam kažete. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Zrenjanina. Izvolite, Zrenjanin. Da nije K-U-B-A. Kuba. Da. Da. Ko to tamo kaže da? Drugi telefon je uzela. Ej, deca. Nije Kuba, gospođo. Nije Kuba, nažalost, moram da vas razočaram. Nije ni to rešenje koje tražimo. Lepo Karipsko ostrvo i Castro i tako dalje. Ja u onome vero na današnji dan čitah o Kubi i o zalivu svinja i o ratu koji se desio na današnji dan.
kada su hteli da svrnu Kastra, ali Kuba nije. Idemo dalje. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas. Evo igramo se pun sat i po i koji minut, ali još ne dođo smo do tačnog rešenja. A rešenje je jednostavno. Samo četiri slova ima. Od ta četiri mi smo vam otkrili 2,50%. Eto, pola smo vam otkrili, a pola... Halo. Halo. Da nije Keba. Keba. Da. Dragan Kojić Keba. E, lepo bi bilo, plavo oko, plakalo je, mnogo suza nestalo je, ali nije Keba. Nije. Nema pevanja. Neđo peva, a ja recitujem. To kod Neđe Keba bi prošlo 100%, ali kod mene ne prolazi. Nije, hvala. Ne da ne prolazi kod mene, nego zaista nije. Ta reč se krije, volim ja da slušam Kebu, ali nešto drugo je u pitanju. Šta je u pitanju? 0900-150-258. Halo, halo, imamo li nekoga ko će nam dati rješenje? Halo. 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 Halo, halo, ja sam René, ko je Leclerc? Đorđe, dobar dan. Dobar dan. Da nije Kama. Kako? Kama. Uf, nije. Uf, ovo kažem, uf, ružna reč, odmah me asocira na nešto što su mi moji roditelji pričali, ali nije. Hvala vam što ste bili uz nas, nije ni Kama, kao onaj nož, a nije ni Kama, deo reči Kama sutra ili Kama. Bilo kako Kama, nije. Idemo dalje. Evo, brzo se, nadam se. Sam sebe ubeđujem da se nadam. Da ćemo brzo doći do tačnog odgovora. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas. Dragi gledalci, ja ću zamoliti mog inženjera u režiji da mi da jedan predah, jer sam ja presušio s jezikom. Molim jednu pauzicu. Halo. Halo, evo još jedno uključenje, pa će onda da me oslobode. Dobar halo, dan. Dobar dan. Ovdje Nada iz Nakova. Izvolite, Nado iz Nakova. 2N, pazite, to sreću donosi. Da nije riječ kuda. Kako? K-U-D-A, kuda. Razumio sam vas. Pošto ste vi rekli riječ, ja mogu da kažem razumio sam. Ali nije reč kuda. Nije kuda, ta reč ne vodi nikuda. Hvala vam što ste bili uz nas, nije to rešenje. Rešenje je ovde u koverti i lepo piše prvo slovo K i četvrto slovo A. Eto to piše. A. Šta je na drugom i na trećem mestu, to ćete nam reći vi. Evo nas, dragi gledalci, ponovo smo se vratili nakon jedne kratke pauzice koja je možda potrebala duže nego što sam ja želeo i što ste vi želeli, ali eto šta je tu je. Idemo mi dalje da mi ne gubimo vreme, igraćemo se još dovoljno, imate vremena da odgonetnete zagonetnu reč. Četvoroslovnu, prvo slovo K, poslednje i četvrto slovo A. Broj telefona imate ispisan ovde dole, vidite ga. Izvolite, 4000 vas čeka, brzo ćemo doći do rešenja. Ko će da nam da rešenje? Halo, halo. Ko nas čeka? Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, Milka ovdje opet. Milka ovdje opet, izvolite Milka. Da nije kala. Kava? Kala. A kala? Nije, kala. Nije kala. Razumeo sam vas, kala. Kao mala kala ili kao kad neko kala višnje, trešnje, šljive i tako dalje, vadi koštice. Nije ni kala. Nije kala, ni kao kala u morskom smislu, ni u ovom voćnom smislu. 0900-150-258. Idemo dalje. Milka, jako mi je žao. Evo, vi ste se javili, ako se ne varam, tri puta. Ako sam pogrešio, moguće je. Nisam ni ja ne pogrešiv, ali niste imali sreću da potrefite prava slova. Idemo dalje. Halo, halo, ko je sa nama? Crvenka ovde. Crvenka, izvolite. Kako? K-I-P-A. Kipa. Ja. Kipa od kipera kamiona. Nije ni kipa. Nije ni kipa, ali interesantna i zanimljiva reč. Čak je ni naš kompjuter nije izbacio, ni mi je nismo predvideli. Ali evo jedne mogućnosti za sljedeću ovakvu kombinaciju. Hvala vam puno što ste bili uz nas. Dakle, nije ni kipa. Vi nama svaki put kad se javite i date neku reč koju nismo predvidjeli ni mi, a ni kompjuter ni izbacio, pomažete na taj način što nam dajete još novu reč da imamo veći fond reči, a to je za vas teži zadatak. Ali šta je tu je? Uglavnom, zadatak je lagan. Pola smo vam otkrili, pola je na vama. Halo, halo. Halo. Dobar dan.
Šabac je. Dobar dan, Šabac. Kuna. Kako? Kuna. Kuna. Da. Kuna beše ponuđeno, još sam komentarisao, nije ni kuna kao novac hrvatski, nije ni kuna kao ona lepa, simpatična životinjica kuna koju tamanimo zbog krzna. A bila je ponuđena kao, samo da vidim, mislim 30. reč. 30. i evo sada kao 80. Eto, kuna nije. Idemo dalje. 0900 150 258. Hoćemo li, da li ćemo i kad ćemo? Vidjet ćemo doći do tačnog odgovora. Halo. Halo. Opet Milka. Opet Milka. Da nije možda kuca. Kuca. Mali kuca. Nije kuca. Nije kuca. Nije av av. Nije kuca. Jao, što mi je žao Milka, kako bih voleo da ste pogodili. Ali nije ni kuca. Šta da radimo? Neko ima sreće da pogodi, prvi put se javi i pogodi, a neko, eto, nema sreće da 4 puta okrene, pa promaši. Ništa, idemo dalje. Kolateralna šteta. 0900 150 258. Prvo slovo K, posljednje istovremeno i četvrto slovo A. Drugo i treće slovo, vaš zadatak. Evo, od 81 reči, doduše neke su ponavljane više puta, još nismo došli do tačnog rješenja, a do rješenja ja znam i ko će doći. Ne znam po imenu, ali znam po načinu života. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan, da nije kila. Kila? Nije, kila je bila. Kila je bila. Evo, ja postadoh i pesnik. Kila je bila. Nije kila kao mera za težinu, ni kao, ne daj Bože. Halo, halo, 0900 150 258. Šta bi tu još moglo da bude osim kila i kuca i kuna? Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Zorica iz Iriga. Zorica iz Iriga. Da, da nije muško ime Koja. Koja? Da. Nije, Zorice, lutko moja lepa. Koja je već bilo ponuđeno kao jedno od tačnih, mogućih tačnih, ali nažalost nije. Koja nije. Idemo dalje, 0900 150 258, dok čekam vaše uključenje da vidim koja je reč bila koja. Čuj ovo, koja je reč bila koja po redu. Eto kako se kombinuje to, neverovatno. Koja, koja. Jedna reč isto zvuči, ali se drugčije naglasi i sasvim izgubi smisao, dobije neki drugi. Nije koja, a dok čekam vaše uključenje, ja ću vidjeti koja je bila, a evo našao sam i koja je bila. Bila je 8. reč po redu koja. I sada 50, odnosno 80 i treća koja. Koja, evo, 2 puta ponovljeno sa velikim razmakom do duše, ali nije koja, a koja je. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Halo, Melenci ovdje. Izvolite, Melenci. Evo, Melenci kaže keca. Kako? Keca. K? Keca. Ke? Karta, keca. A keca? E, nije ni keca. Mati pri vinu, otac pri kecu, ode đavo da im čuva decu. Nije keca, najjača karta. Nije, nije keca. A nije ni ono što bi moglo da bude kad bi se ovo keca naglasilo drugčije. No, nećemo o tome, nego ćemo da idemo ka pravom rješenju, da odgonetnemo ovu zagonetnu reč koja ima 4 slova. Prvo slovo K, posljednje i četvrto slovo A. 0900 150 258. Hajte malo da ubrzamo, da dođemo do konačnog rješenja. Dragi gledalci, jedno rješenje je, evo, pokušavam da vam pomažem, koliko mi to žiri dozvoli, već me mrko gledaju, ali pogodit će onaj, znam ko, ko ima takav način života. Eto. Ko se bavi time u životu? Halo, halo. Muzika Dinote. Neću muziku, hoću odgovor. Halo, halo. Eto, džabe što ja hoću. I vi hoćete, ali evo, nemamo sreće ni vi ni ja. Idemo na 85. uključenje. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Ovdje je Ruma. Ruma, a kako se Ruma zove? Branka. E, Branka se zove Ruma. Izvolite, Branka iz Rume. Da nije možda Keka. Keka. Eto, šta bi Ruma rekla nego pravi sremaški izraz, nažalost netačan. Keka. Nije keka. Nije, nažalost, žao mi je,
pokušajte ponovo. Imamo još dovoljno vremena da uspete da nas dobijete ponovo i možda pogodite pravu reč, ali keka nije. 0900 150 258, 4000 vas očekuje i dalje, ali vreme promiče. Ja koliko vidim po satu, ostalo je još neki 15 minuta, ali mi malo ćemo možda produžiti, možda nećemo, vidjet ćemo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, ovdje Crvenka. Koji Crvenke? Vida. Vida, izvolite Vida. Da nisu slučajno kola. Kola? Da. Nisu ni slučajno. Nisu ni slučajno, već četvrti put kola. Nisu kola, nema kola. Krska, nova kola, nema. Nema kola, otišla. Idemo dalje, 0900 150 258, K, prazno, A, kola, nisu. Nisu kola, keka, keca, malo da se nekako drugčije naglasim, koja, kila, kuca, kuna i tako dalje. A šta jeste? Halo, dobar dan. Dobar dan, ljudje. Je li kota možda? Kako? K-O-T-A. Kosa? Da. Ovo? Ne kosa, K-O-T-T. A kota? Kota. Kota kao neka... Kota. Sa T. Sa T. Kao tramvaj. Kota, tramvaj, da, kota. Nije, kota je bilo ponuđeno, a i kosa je bila ponuđena, tako da nemojte da žalite. Obje dve reči koje ste vi pokušali da progurate, nije ni jedna od te dve. Obe su bile ponuđene, obe su netačne i nisu rešenje. Rešenje će pogoditi neko ko se bavi tim i ko živi tako. Eto, dovoljna pomoć. Idemo dalje. 0900 150 258. Ko je shvatio, razumeće. Ko nije, šta da mu radim. Ali rešenje je tu u koverti. Evo ga, ponovo da proverimo. Tačno, način života određuje i tačan odgovor. Halo. Imamo li nekoga? Imamo, dobar dan. Dobar dan. Rosa je ovdje. Izvolite, Roso. Jel može kopa? Kako? Kopa. Kopa? Da. Ko drugome jamu kopa, fizički je radnik. Nije ni kopa. Hvala vam što ste bili uz nas, ali ni ova reč nije ona koju tražimo. Ja mislim da smo dovoljno suzili fond reči i ako ste samo pažljivo pratili ili još bolje zapisivali, vrlo brzo bismo trebali doći do tačnog odgovora rešenja i da neko osvoji ovu nagradu. Nije kopa. Kopa cura vinograd? Nije. Halo. Ko će da nam da rešenje? Halo. Ovdje Novi Bečej. Novi Bečej. Kako se zoveš ti? Srećko. Dečko. Srećko. A Srećko. Dobro, Srećko, Dečko. Da nije možda kupa. Kupa. Nije. Kupa je bilo ponuđeno i kao reka kupa i kao gomila kupa. Nije. Nije. I kao kupanje. Nije ni kupa ni kupa. Nije, bilo je ponuđeno. Idemo dalje. 0900 150 258. Šta bi moglo da bude? Već sam i ja postao nestrpljiv da nam otkrijete ovu reč, pa da ako stignemo otvorimo drugu, ako ne, nikom ništa. Idemo na 90. uključenje. Halo. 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 Dobar dan. Dobar dan, iz Sremske Mitrovice. Ko? Slobodanka. Slobodanka. Da li je možda kasta? Kako? Kasta. K-A? S kao cipela. A kaca? Da. Kao bure, kao cipela, da. Kaca. Nije kaca za kupus, nije kaca za sir, nije kaca kao posuda. Hvala što ste bili uz nas. Kaca nije pozdrav Mitrovici i Mitrovčanima, naročito Mitrovčankama. Nije kaca. Idemo dalje. 0900 150 258. Šta bi tu još moglo da bude? Pa nema toga još mnogo. Ako ste pratili pažljivo, brzo ćete doći do rešenja. Ja sam pomogao koliko sam smeo, koliko mi dozvoljava žiri. Rekao sam da će neko ko živi na taj način pogoditi i reč. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Mondana iz Lipara. Izvolite. Da nije možda koza. Koza? Da. Koza. Nije, bilo je ponuđeno, ne znam ko živi kao koza, ali koza nije u svakom slučaju rešenje. Bilo je već ponuđeno, mislim da je ovo treći put da nam nudite kozu. Eto, od vaših ponuda mi napravi smo stado.
Nije, nažalost, ni koza. 0900-150-258. Idemo dalje da pokušamo da dođemo do tačnog odgovora. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Marinko ovde iz Šapca. Izvolite, Marinko. Da nije krža. Kako? Krža. Krđa. Krđa? Da. Nije ni krđa. K-R-đ-a. Nije ni krđa. Idemo dalje. Idemo dalje. Halo, halo, ko će da pokuša da nam da tačno rešenje? Nije krđa. Evo, proveravamo reč. Još uvek je tu ista nepromenjena. Ne može ni da se promeni dok je vi ne pogodite. Dakle, nije ni krđa. Šta bi moglo da bude? Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Bata Zrenjanin. Izvolite, Bato. Da nije možda reč kunja spava? Kunja? Nije. I zanimljivo. Nije. Kunja. Nije. Nije ni kunja, ali vrlo interesantno. Vrlo interesantna reč iz tog razloga što je mi nismo uopšte predvideli, a ni kompjuter je nije izbacio. Nije kunja, ali evo još jedne nove reči za nas. Nažalost, nije tačno rešenje. Idemo dalje. Halo, halo, ko će da pokuša da nam da tačan odgovor? Halo. Dobar dan. Đole, ja još sada i onda neću više. Da nije možda koža? Koža je bilo ponuđeno, jao, bilo. Bilo koža ponuđeno, ali nije rešenje koža, jer da jeste, ne biste vi sada bili u prilici da ponovite to, tada bismo već dodelili nagradu. Nije koža. Ništa, idemo dalje. Idemo dalje, idemo bliže ka rešenju. Šta bi moglo da bude? 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Zrenjanina. Pozdrav Zrenjaninu. Jer nije slučajno kofa? Kofa je bušna, nije iscurilo iz kofe. Znate na koju pesmu mislim kada sam rekao to kofa je bušna? Vrlo dobro znate, ali kofa nije. Nije kofa bilo ponuđeno. Idemo dalje. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas. I za vaše pokušaje da nam date tačno rešenje. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Đorđe, je opet ja. I opet vi. Opet ja, peti put. Đorđe. Izvolite peti put. Sremska Mitrovica je to. Ajde, drago mi je. K, I, Ž, A. K? I. I? Ž, Ž. A. Ž, da. Kao, Ž kao žaba. Ž, da, kao žaba. Kiža. Da. Šta to znači, ja ne znam. Ne znam, ni ja sad. Odlično, ovo mi se baš dopada. Kiža, nažalost, nije rešenje. Evo, ni vi koji ste ponudili, ni ja koji bih to trebao da prihvatim ili ne prihvatim. U stvari, nema ja šta da prihvatim, meni je to napisano ovde. Ali kiža, evo, ne znamo ni vi, ni ja značenje. Ako neko zna, neka nam ja, vi. Nije. Kiža nije. Hiža, znam otprilike šta znači, ali kiža, stvarno ne znam. 0900-150-258, broj telefona. Hoćemo li doći do tačnog odgovora? Halo, halo. Ko je sa nama? Dobar dan. Dobar dan. Dobro smo ovde, da nije krlja. Krlja? Nije ni krlja. K-R-L-A. Nije ni krlja. Nije. Nije ni krlja. Šta bi moglo da bude? Eto, nije ni krlja. Idemo dalje. 0900-150-258 i dalje nerešena četvoroslovna reč. Prvo slovo K, četvrto slovo A. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Mileva iz Crvenke. Izvolite, Mileva. Da nije reč koma. Koma? Da. Nije koma ni kao komatozno stanje, ni kao ono 3,5. Nije koma, bilo je ponuđeno, ponovili ste reč, nažalost nije to to što tražimo. 0900-150-258 i dalje zagonetna reč, četiri slova, prvo slovo K, četvrto i poslednje slovo A. Šta je između? Nema još mnogo reči, a nema ni mnogo vremena. Halo, halo, hajde da dođemo do rešenja. Halo, halo. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovde Julijana iz Šapca. Julijana, izvolite. A, da li je kuva? Kako? K-U-V-A. Ručak. Nije. Bilo je ponuđeno malo pre iz jednog mesta tu pored Novog Sada, malo dalje, ali blizu Novog Sada. Kuva iz nadalja beše ponuđeno kuva, ali nije to tačno rešenje.
Evo, idemo na 100. uključenje i dajte rešenje. Halo, halo. Tup, tup, evo, 100. muzika. Dobro. Šta bi moglo da bude? Ja ću da gledam ovde šta ste vi ponudili dok čekam da se neko javi. Ajde da probamo da damo tačan odgovor. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Opet Doroslovo. Opet Doroslovo. Da nije sad krnja. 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 Nije ništa okrnjeno. Reč je i dalje okrnjena za ona dva srednja slova, ali krnja nije rešenje. E, to što je okrnjeno kod ove reči vi treba da dopunite i da date tačan odgovor. Reč krnja nije. Hvala Doroslovu, pozdrav svima vama koji nas gledate, naročito vama koji ste pokušali da date tačno rešenje. Nažalost, do sada vam to nije pošlo za rukom, a nešto mi se čini da ćemo brzo doći do rešenja. Halo? Halo. Ovde Kumane. Ko? Kumane. Izvoli. Sreda je. Nije možda kiša? Kiša? Nije, sunčano je vreme. Nije kiša treći ili četvrti put da ne brojim. Nije. Nije kiša, ali kažu da će sutra ponovo padati. Idemo dalje. 0900-150-258-K i na kraju A. Četiri slova. Prvo slovo K, četvrto slovo A. 0900-150-258. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Evo Rosa opet. Hajte, Roso. Da nije kupa. Kupa. Da. Nije Roso kupa. Kupa, treći put nudite nam tu reč kupa i ja uvek kažem nije ni kupa kupanje, nije ni kupa reka, nije ni kao kupa ona, znate, kad se ono repa šećera nosi pa se slaže na kupe. Nije. Nije kupa i nije kupa i nije kupa. Idemo dalje. 0900-150-258. Šta bi to još moglo da bude? Halo, halo. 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 Ovde pivnice. Pivnički sir je dobar. Izvolite. Da, da. Dobar dan. Dobar dan. Ovde Veronika. Veronika, izvolite. Da li nije slučajno kuka? Kuka? Da. Beše ponuđeno, gospođo Veronika, kuka bila ponuđena reč. Nažalost, nije prava reč. Nije kuka. Idemo dalje da vidimo hoćemo li doći do tačnog rešenja ili nećemo. Halo, halo. Ko će da nam da tačan odgovor? Evo, ja čekam i listam ovde, gledam šta ste vi sve ponudili. Mnogo ste toga ponudili, nažalost ništa nije tačno. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Ruma ovde. Ruma, guma, izvolite. Radmila. Radmila, izvolite. Da nije kija. Kako? Kija. Kija? Da. Nije. Kija. Nije. A psiha? Nije. Na zdravlje, hvala, molim. Nije. Idemo dalje. 0900-150-258. Ima li nekoga ko će da nam da tačno rešenje? Ima li nekoga ko će da nam da tačno rešenje? Evo, puna dva sata se igramo i još nismo došli do tačnog rešenja. Da li ćemo doći ili ćemo, nećemo, ćemo da vidimo. Halo, halo. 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 Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Šabac. Šabac, izvolite da, Šabac. Da, Danica. Danica, izvolite. Da nije kuda. Nikuda. Nije nikuda. Nije nikuda. Ne vidim ovde ni da je bilo ponuđeno, a nije mi se useklo ni u memoriju pamćenja, ali mislim da nije bilo ponuđeno, ali nije ni tačno rešenje. Nije kuda. 0900-150-258 broj telefona za vaše uključenje i vaše pokušaje da nam date tačno rešenje. Hajte da pokušamo. Halo, halo. Ima li koga? Halo. Halo, dobar dan. Da nije kafa. Kafa? Da. Ma nije bre, kafa, kakva kafa. Ne pijemo kafu, živimo zdravim životom. Sad sam besan, kafu nam nudite stalno, već treći ili četvrti put, a niko da donese kafu pa kaže evo kafa. Nije, šalim se ja svakako, nadam se da mi shvatate, ali kafu ste ponudili evo treći put. Kafa nije. Čak je bilo nuđeno i u drugoj varijanti kava, ali nije. Napitak nije. Nije. Neko kaže da smo ovisni narkomani kad pijemo kafu. Ne može bez kafe, ne može bez cigara, krdže, ne može bez ovoga onoga, ali kafa nije. 0900-150-258, ko će da nam da odgovor? Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Miro ovde. Miro, izvolite. Da nije kana. Kana? Da. Kana.
Kana ima jedna biljka, a ima i žensko ime muslimansko Kana. Nije. Nije ni Kana. Hvala vam što ste bili uz nas. Moglo bi da bude po slovu K i po slovu A, ovom posljednjem slovu A, ali nažalost nije. E, da vidimo šta je. Hoćemo li doći do tačnog rješenja? Puna 2 sata i 5-6 minuta se već igramo. Još nismo došli do rješenja. Je li to moguće? A pola rješenja smo vam dali. Eto, moguće. Ima li neko... Evo, Melenci će da pogleda. E, kažem Krča. Kako? Krča. K? Krča. K? Krča. K-R? K-R-C-A. Krča. Treće slovo mi recite neko ime na to slovo. Treće slovo C. Ime na to slovo. Molim? Neko ime ili mesto na to slovo. Krča, neko Krča. Vlađe se, spasava se Krča. A, Grca. Krca. Krca. Krca, da. Nije. Nije ni to tačna reč krca. Ne znam da li sam vas dobro razumeo, ali nema veze sa spašavanjem. Ako je u tom kontekstu bilo koja reč, nije tačan odgovor. Nema nikakve veze sa tim o čemu ste vi govorili. Krca. Nadam se da sam dobro razumeo, ali nije nema veze sa tim spašavanjem koje ste naveli. 0900-150-258, broj telefona jeste, prvo slovo K jeste, četvrto i posljednje slovo A jeste, 4000 i dalje. I da vidimo hoćemo li doći do rješenja koga ćemo obradovati nagradom od 4000 dinara. Halo, halo. Onoga halo. Ko nam da tačan odgovor. Halo. Halo, da nije KRMA. Krma beše ponuđeno kao deo broda. Krma nije... Da li imamo nekoga koga ćemo da obradujemo nagradom od 4000 dinara, 110. uključenje? Halo. Halo. Halo, halo. Opet ja da probam. Ajde, probajte. Je li bilo kula? Kula? Da. Bilo. Bilo kula i od karata i kula mesto ovde pored između Sombora i Vrbasa. Bilo kula, bilo na sve moguće načine kula. 0900-150-258. Evo sam finiš kviza, još neki minut je ostao do kraja. Koga ćemo obradovati nagradom od 4000 dinara? Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Da nije Krca. Kako? K-R-T-A. Krca. T-T. Tito. A Krta. Lako lomljiva. Da. Nije, to je isto bilo ponuđeno kao jedno od rješenja, nažalost nije. Ne znam šta da vam kažem, dragi gledalci, koga bismo mogli obradovati ovom nagradom od 4000 dinara, pa nekoga ko će da nam da rešenje. U samom finišu smo kviza, 0900-150-258, broj telefona i dalje otvoren za vas. Halo. Halo. Zrenjanin ovdje. Izvolite. Da nije možda kura za mršavljenje. Kura? Da. Moglo bi da bude kura, ali nije ovaj put to tačno rešenje. Ovo je kura u pravom kontekstu i u pravom smislu rečeno i postoji kura za gojenje, kura za mršavljenje kao medicinski tretman. Nije. Hvala vam što ste bili uz nas. Može ova reč i nepristojno da se kaže i tumači, ali nije. Ovo je bilo fair i svaka vam čast. Idemo dalje. 0900-150-258. Pa koga ćemo da obradujemo, ljudi moji? Koga? Halo? Halo? Ko će da uzme nagradu? Krajnje je vreme. Halo, halo. Ima li nekoga? Halo. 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 Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Kikinda. Kikinda. Izvoli. A da nije... kurva. Kako? Čuh ja vas. Samo morali bi da je sabijemo malo. Ima 5 slova. Ne mere da stane. Ni njoj ne može da stane. Zamislite. Eto. Hvala vam. Imate krasne ideje. Može i zanat da bude. Šta ja mogu? Neko se bavi nečim. Neko forsira svoja zanimanja. Idemo dalje. 0900-150-258. Pa koga ćemo obradovati sa 4000? Hajmo da vidimo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Opet Ruma ovdje. Ajde, Rumo. Da nije Kora.
Ma nije kora je bila, ali koga da obradujemo, ja vas pitam. Nije kora je bila. Sad sam besan. Sad ću da slomim ovu olovku i da uzmem ovu iza uva koja je bila do sad nesretna. Sad ću da promijenio sam olovke. Halo, halo. Koga imamo? Koga imamo na vezi? Jela iz Nadalja. Ajde. Peti put. Peti put. Koga ćemo obradovati? K. K. A. A. J. L. Kalja nije. Koga ćemo obradovati, pitam vas? Koga? Ko će da nam da tačno rješenje? Neće niko ko fula ovako kalju ponavlja treći put. Kupusna kalja sa ovčijim mesom. Ih, super. 0900-150-258. Hajmo. Hajmo, brzo, brzo. Alo. Alo. Kulo ovde. Izvolite Kulo, ovde Novi Sad. Da nije Kera. Kera. Da. Kera zalajala i prolajala. Nije. Nije ni Kera. Tera i Kera, lutko moja bela, ja sam to dva puta recitovao, pošto ne znam da pevam kao moj kolega Nedeljko Kostić, koji će večeras biti s vama. Kera nije. A pitam vas ponovo, koga ćemo obratovati sa 4000 dinara? Slušate li vi mene? Ha. Na ovo uđe, na ovo izađe. Halo, halo. Eto, i muzike ima. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Koga? Ko je sa nama? Milanka. Odakle? Rusko selo. Rusko selo. E pa, Milanka, ja vama čestitam. Hvala. Hoćete vi da primite čestitke? Hoću. E, pogodili ste. Ja molim inženjera iz režije da dođe da zoomira ovaj odgovor. Ovo je rešenje koje ja spomenuh bar jedno 15 puta pred kraj ove emisije, odnosno pri završetku ove emisije, ne bismo li ostali bez nagrade. Evo ga. Vi treba da se posle kviza javite ili da ostanete sada na vezi, da date vaše podatke kako bismo znali kome da pošaljemo nagradu. Dobro. E, hvala vam puno i čestitam vam. Budite i dalje uz nas večeras, znate. Hvala. Pa i sutra i svaki radni dan. Još jednom vam čestitam. Evo, dragi gledalci, svi znate ovu reč, svi znate o čemu se radi. Svašta nešto se izdešava. Ali hvala vam što ste bili uz nas, što ste pratili ovaj kviz. Pratite nas svaki radni dan u određeno vreme, znate i kada je. Večeras imate priliku da pratite ovaj kviz. Sa vama će biti gospodin Nedeljko Kostić, moj uvaženi kolega, i naravno naš direktor gospodin Dušan Morača, kome je danas i rođendan i kome iskreno od srca čestitamo rođendan. Želimo vam sve najbolje i gledali se u zdravlju. Prijatno. Money, money, money.